Dobar dan, poštovani gledalci, gledate Podgoričke vijesti. Nedovoljno parking mjesta, neuređene zelene površine i trotoari na bulevaru Svetog Petra Cetinskog dio je problema mještana dila grada preko Morača, koji pripada mjesnoj zajednici Kruševac. To je za gradsku, naveo VD sekretar te mjesne zajednice Svetomir Stanatović. Hoće roditelji svi da dođu da dovedu u djecu, propusna moć ulice, mnogo mala, ovaj, često ljudi ne razumiju to da spate da je to problem koji je izražen svuda, posebno u tako nabijenoj naselju i tako. Onda imamo nesavjesnih ovi ljudi koji se parkiraju, stvore problem. Imamo u bulevaru malo izražen problem gdje nema nije dovoljno zaustavljanje. Ljudi žure, žele da pođu u apoteku, najviše zaustaje na prave ponekad kola Vede sekretar za prostorno planiranje opštine Zeta Milan Stanović tvrdi da je isključivi krivec za stopiranje procesa razgraničenja Podgorici Zete ministar ekonomskog razvoja Nik Đeljošaj. Najavio je blokade ukoliko ministarstvo javne uprave ne problem do kraja sljedeće sedmice. Stanović je za televiziju vijesti kazao da je ministarstvo javne uprave samo inicijativno stopiralo razgraničenje dok se ne završi taj proces sa tuzima, pa je pozvao vrh države da reaguje. Pravo prvenstva u razgraničenju Podgorice i dvije opštine dobile su tuzi, potvrdio je za dan Dragiša Janjošević, sekretar Ministarstva javne uprave. Janjošević je kazao da je obavijestio članove odbora iz Zete i glavnog grada da se proces razgraničenja mora zaustaviti, dok se Tuzi i glavni grad ne razgraniče i ne podijele imovinu u kompletu. Janjošević ističe da su iz opštine Tuzi saopštili da će proces razgraničenja te opštine i glavnog grada biti završen do kraja marta. Revizije muzejskog materijala u javnoj ustanovi muzej i galerije još traje, a konačni rezultati trebalo bi da budu poznati u maju ove godine. To je plan komisije za reviziju koja je formirana 13. februara 2023. Ali će teško biti ostvariv budući da je pred komisijom revizije još četiri obimne muzejske zbirke. Kazala je za pobjedu direktorica muzeja i galerija Ivana Ćupić ona tvrdi da postoji više razloga zbog kojih proces revizije teče sporije nego što su planirali jedan od ključnih razloga prema njenim riječima jeste nedostatak dokumentacije za pojedine predmete Klub odbornika DPS-a dostavio je savjetu za davanje naziva naselja, ulica i trgova prijedlog da bazen u sportskom centru u Morača nosi ime Petra Porobića, crnogorskog vaterpolo trenera. U prijedlogu je naznačeno da je Porobićeva karijera trajala 40 godina. Irska low-cost aviokompanija Ryanair će, nakon povratka dijela ukinutih letova, ovog ljeta na Podgoričkom aerodromu biti najveći prevoznik, piše portal investitor.me. Ryanair će u ljetnjoj sezoni koja počinje 31. marta i traje do 27. oktobra održavati osam linija sa Podgoricom, i to Berlin, Brisel, Gdańsk, Krakov, London, Manchester, Vroclavi i Zagreb. Kompanija ovog ljeta neće obnoviti letove između Podgorice i Barcelone, koji su bili obustavljeni u oktobru prošle godine. Građani koji vatrogascima prijave požar ili drugu nepogodu u buduće mogu dostaviti slike i video zapis sa lice mjesta saopštene i za službe zaštite i spašavanja. To će, kako su naveli, omogućiti vatrogascima bolji uvid u situaciju na terenu. Slike i video zapise građani mogu slati na Viber broj 067 136 414, navode i službe zaštite i spašavanja. Mještanika Karitske gore i sela Ubli i ulica Belvederske, Fruškogorske i Vladike Danila sutra će biti bez vode od 8 do 15 sati, saopšteno iz Vodovada. Bez vode u istom terminu biće i vlasnici stanovane višim etažama profesorske zgrade. Do prestanka u vodosnadbijevanju doći će zbog popravke elektrodistributivne mreže koju sprovode ekipe Cedisa. A iz Cedisa su saopštili da će sutra bez istruje biti sljedeći djelavi grade. U terminu od 8 do 15 sati Ubli, Živkovići, Ubli Prisoja, Prelevići, Bezjevo, Cvilin, Orahovo, Lazorci, Građen, Toki i Korita, dio Stare Zlatice, ulica Partizanski put, dio Momišića, ulica Fruškogorska, Belvederska, Nikca od Rovina, Baja Pivljanina i 18. februara. U terminu od 8.30 do 16. sati naselje uz obalu Ribnice. U terminu od 8.30 do 11.30 profesorska zgrada do studenskog doma. Narodna biblioteka Radosa Vljumović otvorila je radionicu lijepog pisanja na kojoj mogu da učestvuju djeca uzrasta od 10 do 14 godina. Radionicu vode književnik Đorđe Šćepović i glumica Ivona Čović-Jačimović. Cilj ovih radionica jeste da se očuva ta tradicija pravilnog izražavanja, zatim bogaćenje riječnika, kao i da se kroz to lijepo izražavanje istaknu neke društvene vrijednosti. U Podgorici sjutra provljenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Moguća je i kratkotrajna kiša, naročito poslije podne. Vjetar slab, dumjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 7, najviša dnevna do 16 stepeni. Gledali ste Podgoričke vijesti. Hvala na pažnji. Do gledanja.